Poštovani građani Kovačice, pozdravljam vas u ime članova grupe Stop Junirisk na Facebooku, koji nisu sa nama. Rekli su da istrajemo u ovome do kraja. Osim toga, dobili smo i dosta pisama podrške, kako iz Australije, iz Brisbanea, Melburna, iz Švajcarske, Lucerna, iz Slovačke, Košice, Zvolen, Bratislava, iz ostalih naseljenih mesta naše Srbije, kao što je Subotica, Ada, Pančevo, Beograd, Niš, Leskovac. Svi oni govore, dosta je već bilo ovakvih priča, nećemo fabrike za preradu opasnog i toksičnog otpada u našoj sredini. Dosta je bilo toga, neću da dobijem kancer, ovako se samo može dobiti kancer sa ovom fabrikom, jer ko garantuje da neće se doći do havarije ovakvog postrojenja? Ovakva postrojenja se grade daleko od naseljenih mesta, u nekim nedođijama, gde ne žive ljudi. Jednostavno, rudnici koji su zatvoreni i u kojima se može skladištiti i deponovati takav otpad. Ovde u Vojvodini ne može. Azbest, kako oni misle da ovde skladište taj azbest? Govore da će se tu nekoliko hiljada tona azbesta preraditi. Azbest se prerađuje, ali on ostaje toksičan. On će biti toksičan do kraja. Znači, ako je hiljadu tona, hiljadu tona će biti ovde otpada. A gde će ga dati? Govorili su da će graditi neke kocke od azbesta, kao to je reciklirano. Jeste, u kocki azbest nije toksičan, ali ko garantuje da ta kocka neće se raspasti, neće napraviti prašinu koja je visoko toksična i svi ćemo nastradati. Tako je! Tako je! Pozdravlja vas Nikola Aleksić iz ekološkog pokreta Novog Sada i on govori da istrajemo. Imamo podršku i novinara Mare Knežević Kern. I ona govori, istrajmo i do pobede. Nema povlačenja, nema predaje, do pobede! Istrajmo!